Dobroveče, Mirane, dobroveče, poštovani gledalci. To šta si ti video, ja pičam šta su videli milioni. Još jednom srećan Bajram svima koji slave. Bajram Šerif Mubarek Orson. Što se tiče... Jeste, jeste to. Nije čovek imao... Ko je igrao? Koliko je igrao? Ali vidi, jedina mu... Miki, dobro sam reče, mogu da pričam. Nek me nervira kad je... Ja nisam vidio to tako, nek su milioni videli. Šta? Čovek... A da šta misliš? Evo sad ću reći. Čovek nema sve negativne informacije dobija. Prvi put stiglo mu od porodice nešto, obradovao se, smeje se, radostan. Miki, on je od porodice dobio već čestitke, kakve to ima veze? Miki, ali da ti kažem, ja nisam uzamerila, ja sam... Da, dobio nešto pozitivno da se raspoloži i u pismu i slike. Ista poruka od majke stigla i onda i sada. E, ne znam šta je pisao. Nemoj da se svađaš, pevaj. Identično. Pa, opilike, tako. Znam, ali vidim da je uradio nešto strašno. Da, nije, nisam mu ja ni zamerila. Zašto da ti praviš tu priču? Ne pravim, ja kažem ono što sam ja vidio, nisam vidio da je uradio nešto strašno. Rekao da je radio, on je sam ustao i o sebi pričao. Ja menstrua ljudi pomenuo nisam. Ne pravite žrtve od nekoga ko to nije. Pa ja ni ne mogu ukazati. Ja tebe pomenuo nisam. Samo si rekao. Sam ustao i rekao. Od mene ne ište praviti. Kad sam ja rekao za poklone. Ne, Milane, briga mene je za poklone. Ja sam to rekao. To se mene obradovalo. Mene su obradovalo ove stvari. Znam ja kada tebe obradovalo, video sam. Koje su mi stigle. Miljana. Od podrške i od majke i od svih. Milane, evo još jednom dobro večer, kao što si rekao. Ali govorimo o globalu, onda ja sam tu u globalu neko poslavi. Ja sam pronao. Da, ali ruku si stavila. Neki za drugari ovde sede na ušima i ne čuju ni šta pričaš ti, ni šta pričaju. Ne, samo se hvataju za sebe, kako ispada da mi njih napadamo. Hvataju se za sebe da bi ispali žrtve neke u narodu, kako će oni izaći bez dinara, kako ovo, kako ono. Ti si rekao da je većina ljudi gledalo poklone. Čitali čestitke, to je istina. On je ustao, pronašao se, ja ovo, meni je praznik, kao da je neko spomenuo njega, a niko nije, ja znam šta vi hoćete da uradite. Više ljudi! Ja znam šta hoćete vi da uradite, opet aludiravši na produkciju, koja je danas maksimalno ispoštovala Bajram. Veliki šef i velika šefica. Sve praznike vaše ovde ispoštovali. Naravno, kao i naš Uskrs, koji slavimo tako isto i njihov Bajram. Naravno, ova kuća sve voli, poštuje tuđe, voli svoje. Ali kaže da su nam bitni pokloni, koga briga za poklone, čovječe? Jedan jedini praznik koji slavimo. Ko udara na produkciju, koja je maksimalno ispoštovala sve. Ko udara, vi ste bolesni ljudi. Vi mene šaltate na tu stranu, duže, vi ste ljudi. Ja ovde nemam pravo jedno da odgovorim, ja nisam glupoman, kad neko... Govoriš napadom na produkciju, na voditelja, i govoriš kako tebe neko napada, nećete vi mene predstavljati, ko tebe predstavlja, da smo te predstavljali kakav jesi, bežo bi četvrtkom ovde, molim te, Mesure. Milane, govorim o konstataciji. Ali tebe niko nije imenovao. Ali ako se radi o slavljenicima... Što nisi rekao ako si i na mene mislio, nego si odmah sebe pronašao tu. Vi to što radite, vi ovo, vi ono, on je Milane ubeđen i pored svega, prvo se zahvaljuje, posle toga je ubeđen pored svega da neko ide protiv njega, da istina je gledao je stvari, da istina je gledao, ja sam učinila mi se da se nekaj je Miljana, uglavnom nije se igralo ko što treba da se igra, znate kako je bilo prošle godine? Milane, svi su gledali, to sam htjela da prokomentarišem, svi su gledali. Ja iz mojih razloga nisam bila prisutna, bila sam kratko, ispoštovala sam praznik, našminkala sam se, obukla sam se, radovala sam se, jela sam i otišla sam iz razloga zato što sam u drugom stanju i zato što imam povišenu potrebu za spavanje. To nema veze ni sa kim od ovih ljudi, da mi noga nije povređena i da nije situacija kakva jeste, ja bih igrala ovde do 7.25, iako se u 7.10 gasi muzika. Primetila sam neke stvari, dobro, to je logično što se Milice tiče. Što, ajde da se vratimo na Milicu. To je logično što se Milice tiče da je bila povređena i da nju je više zabolilo to što Mensur nije obraćao pažnju na nju. Ja sam to rekla. Ljubav će trajati do kraja zadruge. U finalnoj žurci ovo dvoje ljudi kao i većina neće doći zajedno. Videli smo šta je njemu bilo bitnije i ja bih se isto naljutila da sam na njenom mestu, da me neko ne primećuje. Pritom da ne budem postavljena ni u jednoj čestici. Ona je ovde sedela kao siroče na ćošku stola. Videla sam i to Milane na početku. Naravno i ona je od krvi mesa i ona ima dušu i ona se nije osjećala lepo. Pritom je prišla menstru, on nije ni obratio pažnju, vjerovatno da pogleda poklone, da vidi da li ima nešto za nju, da vidi da li je neko pozdravio, da vidi možda da li je njena majka poslala čestitku i slično. Tako je to. Tada u tim trenucima ljudi pokažu pravo lice. Ovde može da se glumata i veliki borac za ljubav i bilo šta.
Milici je stvarno danas bilo krivo, iskreno je plakala, tužna je bila, nije se osjećala lepo zbog celokupne situacije i niko normalan ne bih. I primetila sam još jednu situaciju, to sam komentarisala i sa Nenadom u izolaciju. Ne znam da li ste čuli ti gledoci da je i Dejan danas bio jako tužan. Ne, pa, bukvalno niko ovaj praznik nije ispoštovao, samo je ne mogu da reći dužu. Ne u smislu da nije ispoštovao, Milane. Mesto i Dalila. Ne, Milane. Njih dvoje su bili aktivni tokom čitavog dana i to što se dešavalo, dešavalo se ovde za stolom. Ne, Milane, u smislu da nije ispoštovao. Naprimer, šta se dogodilo sinoć? Vas dvoje jeste, ali ko ostali? Jaj. Znam. Šta se dogodilo sinoć? U 12... Dobro, tebi, tebe ne ostane. U 6-7 ujutru smo čestitali svima koji slave i Dalila je vidno bila potrešena, plakala je zbog svega. Ja sam me pitala da li plače zato što je uvek dočekivala to sa Dejanom. Sada je drugačija situacija, ona mi je rekla da ne, da nema veze sa tim, da plače zbog celokupne porodice. Ne, pa dobro, to Milica neće da kaže. Ne Milica, nego Dalila. Ja pričam sada o Dalili, da. Okej, mislio sam da o tebi pričam. Za Dalilu sam kasnije ćemo pričati za Dalilu. Dobro, onda ću se javiti da tu temu da pričam. To je normalno, Milane, kakva god da je Milica, to je normalno da je, mislim, nije normalno što je bila odbačena i što nije primetio nju, tako je pokazao da mu je stalo samo do njegovog osjećanja, da vidi komu je sve čestitke poslala na nju, mogao je on sve te čestitke da gleda i poklone zajedno sa njom. Nego možda je u njegovoj glavi onaj reality moment da Milica ne pita zašto nisam pozdravljena ni od koga, zašto meni ništa nije stiglo i da bi to možda vešto prekrio. Milane, i da bi to vešto prekrio, možda nisam očekivala ja to uopšte. Možda i zbog toga čitao sam, a i ako nekog toliko voliš, glupo je da taj neko ne bude pored tebe kada je tvoj praznik. Sve čestitke su na portalu pink.rs kompletno od svih ljudi koje ste dobili i čak opet ću pomenuti da su se neki oglasili da to nisu njihove čestitke. I ja mislim, Milane, da su ovde nekim ljudima samo da bi dobili vetar u leđa, da su od nekih ljudi, na primer, sada da ne imenujem ženu koja se naljutila, možda je neko poslao čestitku, mogu ja da pošaljem čestitku i da se potpišem sa Andre Rešić, podržavam te tako do kraja. Dobro, ja bi kad nekog volim poslao mu sve najlepše čestitke. Isto, Milane, isto bih ja to uradila. Kad nekog volim, ako je neko u depresiji zbog toga, da bih ga ojačala ovih 2 meseca, naravno da bih poslala i sa potpisom tuđim i kako je sve u redu, naravno da da. Ja mislim da treba da vam najbitnije budu čestitke od vaših porodica koje su uz vas od samog početka do kraja i uvek kad se pitate šta li moja porodica misli, šta god da misli uz vas. Porodica, pa nije baš da su uvek u mom slučaju uz mene. U tvojom ne sad, da. U mom ne, ni sada, ni... Ako budemo pričali o tome... Naravno, to će biti tema. Pričat ću, tako da meni je bitno i porodica, naravno i dragi ljudi meni, koji me podržavaju od samog početka realitija, šta misle, naravno da mi je bitno, ljudi koji ja se ne savjetujem sa mamom, na primjer, vezano za odnos ili vezano za nekog iz realitija. Ja imam par žena koje pozovem i pitam, a šta sada da radim, razumeš o čemu ti pričam? Tako da mi je to bitno i njihovo mišljenje. A što se Milice Mensura tiče, danas su svi videli kome šta bitno, koje je bio sebičan kada su stigli pokloni, čestitke, ko nije obraćao pažnju na nekog koga toliko voli, zbog koga lomi televizore, zbog koga se toliko žrtvuje, zbog koga, kako on kaže, izaći će bez dinara, opet stavljam to pod navodnicima, to je patetika, to niko njemu nije rekao. Dobro, rekla mu je Mina, izgubio si sve... To mogu da navedem kao dezinformaciju. Pa dobro, Mina mu je rekla i prošli put. Ona je možda mislila dobar deo. Ja ovde govorim sve i svašta, pa to nije tačno, Milane, to svi znaju da ja izmišljam i lažem u nemoći u svađi. Tako da, eto, videli su svi, neka prokomentarišu i ostali za dobro. Ajde čujemo i Mensura na temu Milice. Milane, jesi vidio da je plakala? Jesam, vidio sam da je plakala u jednom trenutku. Kad sam otišao u sobu, vidio sam je kako plače. I nije mi bilo jasno zašto, pitao sam zašto plače, šta ti je? Znaš, ja sam, možda ljudi vide to tako, ja to, ako s moje tačke gledišta, ja nisam obraćao pažnju iskreno toliko, jer ja po prvi put nisam vidio, dobio sam album koji sam tražio, vidio sam brata svoga na slici. Sve što si tražio, Chanel, Kirke. Sve što sam tražio. Dobro, nisam tražio Kirke, ali su mi poslali Edo i ona. Vidjeli su da ti Milica potrošila. Da, njoj sam poklonio, to bio za rođendan. Ja sam dobila kompletno. Bio sam stvarno uzbuđen jer sam dobio čestitke od porodice, od drugova mojih, od najbližih. Šišarke. Od Šišarke, moje drugarice. Dajnice. Veverice, da.
od svih ljudi koji su meni dragi, bitni, ohrabrilo me to i dalo mi je stvarno, vratilo me u život, bio sam se slomio, zaboravio sam u jednom trenutku, kako kaže jedna meni bitna osoba na sebe i zaboravio sam i ko sam i šta, sve sam bio zaboravio, zapostavio sam se, nekako sam sebe utuko bio, toliko sam bio loše da mislim da... Da bi teško baš bilo da izdržim period koji je ispred mene trebao... Da se nije ovo danas desilo. Da se ovo nije danas desilo. Kako da mi... komentarišeš to što je Milica toliko Milica plakala? Milica, ne znam zašto se tako osjećala. Ja mora da shvati da u nekim trenucima ja sam eto u tom trenutku, bilo mi je to nešto što je moj fokus u tom trenutku. Milica je tu gost kod mene na Bajramu i ona je bila neko ko treba da se veseli sa strane, da se počasti, da se druži s ljudima, da razgovara, da se provede lijepo, da ne znam ni ja, ne znam, očekivala je kako kaže da ne bude pozdravljena u jednoj čestici, što je logično shodno dešavanjima. A danas nije tako rekla. Nije, Milane, ja sam očekivala. On je pozdravljen u svim mojim čestitkama u većini. Naravno, ali to je naša zajednička poruka. Ovdje su pozdravile nebitne ljude, mene niko nije. Da, nisu nju pozdravljali, okej, to je za očekivati da nisu. Mislila sam na našu zajedničku podršku koja kad god da se nešto dešava, meni pošalju u svakoj čestici pozdrave njega. Nema ni jedna čestitka da njega ne pozdrave. Meni je tu bilo krivo u tom trenutku. Najviše mi je bilo krivo što sam sedela, razumiješ, u jednom trenutku samo. Oko njega su bili ljudi, bila i Sanja, ne znam ko je tu bio, Marijana, Sandi. Ja u tom trenutku izlazim iz pušine, ne znam kako da se ponašam, ne znam gde da sednem, šta da radim. Nisam znala da se ponašam u tom trenutku. One su kasnije. One su kasnije naknadno došle, Milane. Prvo sam ja tu bio, pa je Stepa... Pa što mi si zvao Milicu? Dođi da vidimo. Ja nisam otjerao, ja nisam znao gdje je ona, Milane. Ja nikog nisam zvao okolo. Što je čudno, ja i valjda imam pravo na... Desetak petna, pa nije, evo, nije vas zanimalo. Ona je trebala da razmišlja o meni u tom trgu, da bude pored mene i da bude srećna što sam ja srećan. Ali ja sam došao pored tebe, Mensure. Pritom sam išao za njom, donosio joj. Ali ja sam došao pored tebe. I na kraju je došla kod mene. Ne, ja sam odmah čim sam izašla iz sobe došla pored tebe. Ja sam rekla, jer ti je stigla čestitka od majke i brata, ti si stavio rugu preko čestitka. Jeste, gledam poklone i ja sam u tom trenutku samo krenula i otišla. Ja sam se samo okrenula i od... Pa neću kad mi je... Nisam se osjećala poželjno i to je to. Dobro, pa nisam se osjećala poželjno. Ajde, evo, Milica isfilozofirala je, isplakala se po cijeloj kući, žali se ovome, žali se onome. Pa za pozdrave šta očekuje, nema vez. Tvoj njega i njegovi tebe za pozdrave. Ajme, sad ćemo da uđemo u raspravu, jer ti predstavljaš to da se ja žalim, da sam ja jadna Milica. Ne, nego me je zabolilo što moj dečko, kada mu je bitan dan i kada mu je praznik nije uhvatio svoju devu. Mene moja djevojka ne zanima, ja sam tamo bio, ti trebala da dođeš kod mene, završena priča, kraj. Ne interesuje me da se okrećem za tobom, još danas treba da se okrećem za tobom, da jurim za tobom i danas nakon ovih 9 mjeseci i danas da jurim za tobom, po kući da gledam Jesse i da te nalazim kako plačeš po ćoškovima. Treba da se veseliš, da si srećna, to sam ja srećan, što sam ja bio zadovoljan. Ljudi, sve se razumemo, Mensure je danas bio sa pičom IQ, najsrećniji u ovoj sezoni. Aj, majka mu, Sara. Naravno, pa ja bi bio srećan samo zbog ovog albuma. Ovo ostalo materijalno, koga to brebi? Albu, Milane, evo ga, možemo. To. Daći mi vas da vidim. Šta očekuju i Milica i Mensur? Milici ja pozdrave Mensura i Mensurovi da pozdrave Milicu. Pa nisam manje više to, volim me u... Darko!